Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Evo, u današnjem klipu pokušavamo da upalimo Forda, iako nije paljen skoro godinu dana. Možda nešto malo manje, ali znam da dugo vremena nije paljen. Sami vidite, on je isto kao onaj skuter što sam našao u otpad. Pogledajte. Evo i pavukova mreža. Evo, tamo u noge iz gore. Šta mislite, da li je ova mašina ispravna i da li ona može da upali uopšte? Malo je rastrešena, ali evo ima, ovamo ima tri boce za plin sad koja je povezana, ja pojma ne. Ja mislim da je, samo da pogledam, mislim da je ova ovdje. Jeste. Da je povezana, ove dve služe za u rezervu. A ima i rezervni akumulator. Kladim se da pali i cuga. Dobro, vi će sad da kažete normalno u komentarima da je paljen. A evo vam dokaz da nije niko ulazio u auto. Ko zna koliko vreme. Sve ima ovo od pauk što pravi mrežu. Čekaj da ima vrata da. On će se preklopi na pola. Kako se vrata otvaraju, zatvaraju, kao na frižder. I ne može niko da vam ga ukrade kad otvori vrata, to se čuje na 5 km. Ovo bre, izgleda da je mokro ovdje. Nakvašeno. Ma napadam ja. Ček, moram da očistim malo ovo. Da mogu da stavim noge. I ovo ovdje da čistim da vidim koliko brzo ide, koliko će nabijati temperaturu, mada on nema ni vodu u hladnjak, nema ni ulje u motor. E sad samo ne znam da li ima plin, pošto jednom je i oca rekao da ova boca ovamo što je sad priključena, da pusta pomalo plin negdje. E, jedini razlog ako ne upali, to je taj razlog ako mu je nestao ovaj plin, a na benzin auto uopšte i ne radi. Dobar ključ, on si stoji tu, to nije ni. I on je malo rđav. Banjski. Da vidimo da sam dobro povezao akumulator. Uključiš se ventili za plin. Ma palim bre ja ovo. Ako slučajno ne upali, uzijem vam sekiru i skršim ja to odmah. Pripremite se sad. Prvi put. Ovamo je uključeno sve. Tu mu da malo sauh, ko zna, nije ladno li. Kao da je dao znak. Čekaj, da li je ovo uključeno ovdje? E, ljudi moji, šta je ova mašina, a? Znači, prvi put bi upalio, samo nije bilo uključeno ovdje, bilo na među prostoru. Nije bio uključen plin. Ovo je ubedljivo, znači, najjača mašina posle polija. Evo ga poli dole, pogledajte ga. Pali mi njega za koji dan. To sve ispravno, komplet. Da provam ja ovo, da li će da ide malo, mada gume, dve gume su i pocepane. Ova zadnja desna i prednja leva, ali dobro, znači ove dve su dobre. Može da se vozi. Mrda. Slušaj ga menjač, kao u sir. Neću da ga mučim, da ne gume, ne omandam, nešto da ih, možda, vjerovatno možda treba samo da se dopumpaju.
Evo, ako sad pokušavam da vozim, će da omanda ove gume i ništa nismo napravili. Ništa, ljudi, evo sad će da mu smanjimo ovaj sauh. Evo, pogledajte kako radi mašina. Opala, ispade mi bubica. Au, pičku materiju. Dalje se prekinuo to. Ako se slučajno ne čujem na bubicu, onda bit će malo slabiji ton, ali to je to. Ispadem iz džepa, šta da radim. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Ćao.